Вас звуть не чую, але ти я придався в організацію, доки нарешті то чому после снів дорешимо. Прво дореши вас двойцу, дали сте село, дали сте се смирили, дали Так. сте се помирили. Ако за мене гледаш, само немаш проблема, с ним не знам. Anzo, siete nuovi? Nisam. Adesso con mamma. Nisam. Se vas dvojice pomirili, ne svađate se više. Čuješ ti mene? Aha. Alo, bre. Čekaj, možda me mikrofon je. Stani. Tamo nema problema. Ste On plaća vodiče, boksi. Ja plaćam se vodiče. pomirili? Niste se znači pomirili, vas dvojica nikad ne možete pomiriti. On vodiče plaća, poslao sam ti dokaze. Kome sam ja platio Nisam ni vodiče? gledao dokaze. Tvoje Kome sam ja poruke platio? inače. Kome sam ja platio vodiče? Jo. Ja više... Kome plaće vodiče? Ima i po tim spiku uvijek govorio, hajde, hajde, plaćujem da mu pohvale šalju sve i plaćujem. Ti pohvališ? Lucijanu, Mama nije... Gagolinu, Lucijanu najviše. Da, njemu plaćam, Tuki, njemu sve. Lakiju. Slučajno smo najbolji prijatelji u RL, A, slučajno. moguće. Šta sam ti radio? Ovo... Žorž nije ovaj dobro stvarno to da A radiš. gdje radim bre? Nek daj dokazi. Radiš. Ajde, daj dokazi. Našu pizu. Vi ste bre trudi, daj da rešimo i to sad, ajde više. Ne mogu da se bakćemo oko prijava posle kad postate tamo i odmah da rešimo to. Ja plaćam vodiče. Kome si plaćao vodiče? Nikom bre, ja. A Ja, čekaj, stani. slušaj, aj lepo, prvo, iza tebe Anzo ima vreme, polako, i tebe će čujem. Prvo, Žož, ako jesi bolji priznaj, nećeš da prođeš ništa teško, Vidi, vidi. dok... Ako sam platio ikom vodič, skini mi i obriši mi akaunt. Znači odmah. Odmah mi obriši akaunt. Ako sam jedan jedini vodič platio, obriši akaunt. Dobro, aj si siguran. Siguran sam 100%. Jedan jedini vodič ako sam platio. Čekaj, a Šta imaš za odmenu, Anzo? šta je bilo prije? Ajte vodič, svi, ajde pohvalite me na forumu. Da to bilo Daću vam pre... sto... Čekaj, čekaj, jel to bilo plaćanje vodiča? Samo reci jel bilo plaćanje. I na Nakon... osnovu toga si dobio rang. Da nije bilo ti po tim spiku što su ti slali vodiče, što i nisi molio, što Tad si nije za bilo molio. zabranjeno, tad nije bilo zabranjeno. Al čekaj, jes... Nisam molio, nisam plaćao. Šta bre tad nije zabranjeno, šta lupa gluposti? Pre mjesec dana ono kad si tek pre nego što si zabranio davanje vodiča. Da, ali ne plaćanje vodiča, to nikad nije smio. Sam ja platio, nisam ja platio. Nisi još platio, si mi dužan ostao. Ja nisam nikom nikad ništa platio. Obećavujem, plaćujem, sve Da, im da. je... Daj slijedi. Jesi, Enzo, jesi ti bio tad na tom spiku? Jesam. Uvijek je gore, hajde vodič, ovaj, onaj, Luka, Goja, Novak, David. Eto, slobodno zovi Paula i on će potvrditi. Čekaj, sad ću. It was moved to your Paula. channel. Hey. Nešto ovde diskusiju oko Žorđa i ovo, jel znaš možda, pošto si ti aktivan na TeamSpeak, da li je, ali iskreno, znači iskreno, da li je Žorž platio ovo, plaća ovo diče, da li je ucenio možda i Mogu ja ostao samo nešto dužan? kažem? Čekaj, čekaj, nećeš. Da kažeš da li je to radio on, da li si ga čuo da radi tako to? Yes. Čekaj, Mogu Žorža. ja sada kažem? Ti pitaš čoveka koji je najbolji prijatelj u RL sa Enzom. Ti njega pitaš. U RL Nekako ja da ću sam ja njega njegov... jednom vidio. Čekaj sad. Jer Paolo objasni šta si imaš tebi. Po ništa dođu ljudi na TS i odmah šalje im PM da pare Ja hoće da... šaljem PM. A ne kup onaj... Odakle ti znaš da mi sad šalje PM, ti to nikad ne A Pa jer se znam, ja izmišljaju. znam. A daj Čuo slike, sam da... daj dokaze. Hajde Čekaj, daj. ne, ne mora, ne Gde mora to, samo ne... reci da nisi govorio ajde vodič, ajde pohvalite me Kome, na kome? forumu, bit će 50k ovo Na ono. svima koji se ulaze na TS. Objasni mi kraj. Da, 100%. I kupovo si vodiče, nemoj sred. Ja kupo, daj mi jedan dokaz da Ajde, sam balan kupo. ti bi dao za vodiči. Vi bre, taman se pomirite Ne, i ne, opet se ne, ne, odmah Paul i svađate, brate. kompanija, taj djelovi ti,
što su najbolji prijatelji, URL, Hikmet i taj... URL ja nikog od njih ne znam. Pa ste danas igrali futbal, jesi govorio. Ja igrao sa njima futbal. Jo. Oni žive u kaknju, ja u travnik. Znaš ti kada to rasta? Ajmo ne glupi. Čekaj tebe, ajde dogovorite s njima da skine u džabe i njega, ako nije istina i ovo... Skini, skini, slobodno, brini. Kako vas nije sam otra lažete? Sad ćemo vidjeti. Jesi kupao, aj sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti. User was user joined your channel. Evo, je lako? Vladimire. Doki. Eto, on je dečko afaka. Doki. Molim, molim. Evo ga tu je. E, Vladimire. Da? Za ovog... Je... Vladimire, je li ovaj, kak se zove... Još. Je li nam nešto nekad, mislim bar da si ga čuo, gledaj sad, nemoj da razmišljaš je li ti on prijatelj ili ne, nego samo budeš iskren, jel to ti zavisi i za tebe. Da li si ga nekad čuo te izjebanci ili bilo kako rekao kao, ovo, ako mu pohvalite na forumu, ako mi date vodit veću 50 ili nešto tako. E, jeste, meni je nudio, znam ja. Ja sam isto čuo. Šta si čuo? Pa... Neki su tamo govorili na server, tamo da im George dao, zašto im... Čekaj, ali ti to nisi čuo, a ti to nisi čuo. Nudio meni. Nudio tebi, pa daj dokaz. Na TeamSpeaku dokaz. Kako će na TeamSpeaku? Čekaj, nije to. Nego, što sam teo. Samo da raščistim. U suštini dovoljno da kažete tako je, vidite, mnogo lakše možda prođete nego... Kad lažete, to uopšte ne razumim što radite. Što svako to radi? Prvo čekaj da se otkrije, pa onda, kad se otkrije, onda posle... Normalno dobijete kaznu šta, kad nećete sami da priznate. Ništa. E, i na osnovu ti svi vodiča ne dobio nikad. Ajde. Ne, on... Manje više sad će da rešimo to nego... za logbroj. Za... I ja sam razmišljao zašto imaš najviše vodiča, mislio sam da je... Da je realno. Mislio sam da nije ovo u pitanju. Mislio sam da je to bila šala. To što sam čuo od drugih igrača, da si plaća ono vodiče, to je skala da sam ljubim, to sam mislio da je bila šala. Boksi. Molim. Meni je nudio po 20-25.000 za vodič. Ja? Jel ti je nudio ili ti je dao, to je drugo. To lažeš. Pa, je, par puta mi da. Je li samo da se učeš meni dupe ili je istina? To lažeš, Kristian. Par puta mi je dao. Pa daj klikni, kada sam ti ja dao? Pa, to lažeš? I na TeamSpeaku su uvijek, ajde vodič, ajde pohvalite me na forumu, pa nemoj se sad... Da, da se pohvale, sad ću da vidim koliko pohvale, ima i koga pohvali pa da vidim. Šta imaš pa nije mi čudo Lucijanu, dobro, najde nek bude da je ispredan. I Luka Laki i Dobijen. Pa daj, vidim kako se zove. Nije u stafu ni mjesec i pod 40 pohvala ima dešta. Pa znaš što, to manje više se zavisi koliko je... A gledaj, gdje smo bili sve ekstra, ja, Doki, Kristian. Čekaj, pa mora meni da priča istinu, brate. Meni mora priča istinu, možete se... Da se, evo... Lažete, drugo imaš 100 pohval, evo Kristijan ga je pohvalio, evo tome se neće radi, tu si dobio pare. Da, 100%. Šta sam teo, daj mi ja idu, Žož, ne mogu zbog ostali igrati tako stanje. Žož, učestvovao su skrivenoj mikrofon u New Game Roleplay server. Ja! Uvajte da ti suptije.